ja kao što je rekao kolega iz Temske, mi u Dojkinci već u prošle godine se priča za solarnu elektranu i ljudi su već dosta upoznati, ima dosta ljudi koji, i njima je u interes da se to odradi gore, pošto imamo i neke kako da kažem, prioritete, da struja koja se bude proizvela od toga biće korišćena gore u domu, a ostalo ide na račun, poseban račun mesne zajednice, koliko sam ja to čuo od prethodnog kolegu, tako da mislim da samo biće vajde, a nema štete. Znači... A što reče kolega, samo izvidi da se dogonim. Ja sam jedan od zainteresovanih da stavim na svoju kuću, pošto ja gore živim, ne, gore sam stalno, ja ću da stavim na svoju kuću isto panele, a ima još nekoliko čovjeka koji su se da pozainteresovali.